светло, но. Эва, упали, там могут украсть его. Ай, мир, плаху. Да, мама, сыночка. Ма нет, то мать. А? Да не то видер наш. Саради, иди доле, молим тебя. Я дадим ја ништо, је потрес. Добро, ево га, значи овде се налазимо. На талану, да. На талану. Е, лакши га зову доле. Идемо рађи доле, може? Може, може. Ајде? Може. А то са ово дрма сад, нема ти. Мачо. Potres? Ne znam. Nisi lupio. Nisi lupio. Bilo je, lupilo je, potres. Pa potres, vidim da se ljubi, ja gore ovo. Pa ja sam bio baš na tavanu kada je to bilo. Gore ja i sin smo potres kak je bio dan prije, pa je pukao dimnjak. Pa smo ga išli sanirati. I tamo smo završili, ono je počelo da ljulja i mi smo jedva sišli od ozgledamo. Uspjeli ste izaći, ali tako? Bilo je strašno, jedva smo sišli, ne možeš jedan korak. Naprijed, dva, nazad, nikako siće, onda smo pali iz stepence i njega sam izbacio na cestu. I punica mi je ostala u kuhinju, peć ju je stisla, kak se ono ljujalo, peć je došla iz jednog ćoška u drugi. I onda sam nju iščupo i na cestu i tak smo, tak i završilo, ne stalo, onda vidiš, tek vidiš šta se dogodilo. Gorna tavan, tamo sam završio saniranje i od taj drugi dan. Pa tu ovo je štali pala greda pa su mi svinje stradile, a krave su dolje još dobro, štala stoji. Samo je jedna greda ova sad krenula, ako ne bude više potresa tak jakih, opstaće, a ako bude još jedan neki jaki, srušće se sigurno. Tako da, to je to. Uvah, uhađa me zet, čapio me iza sudopera i izio, ja sam se tek sjetla na, kad me izio na cestu da sam ja na van. Ništa nisam, ja ne znam kako mi izdi. Ja sam prala suđe. A oni su bili na tavanu gore, popravljali dimnjak, mali i on. Da. Znači i oni su stigli, evo su, na sreću i vi, da, i vas su spasili. Da, da. A iza jutra, u ponedeljak, velim vam, bila sam u kući, taman uzela džezvicu da idem skuvat kavu. Ono stalo drvati, bacilo me na sto tu u kuhinji. Da. A šta će, a šta će on... Riskirao je vlastiti život za punicu. A šta meni, pa valja je dobio hrabrost, šta je, šta je, ne znam. Vi ste to vjerojatno zaslužili. Veli, bjež, bjež, a to sve popadalo po meni, tu me, evo i tu imam prgu na glavi. To sve po meni popadalo iz suđa i to stakla. Veli, samo, samo se drži, ja na jedan put na cesti. Mene izvo tamo, ne da me bacio, ja bi rekla, bacio me pa šta, ali nije, lijepo me izvo. Kako, ja sam vidim da sam ja na cesti. Nisam, da, da. Nisam imao ni vremena. Ne može čovjek tu neke previše razmišlja, samo uzmiš, spasiš, da, to je da. Super. Evo, sad smo se doći listo, čim je zatreslo, bili ste spremni odmah vanić. Bili ste, da. Pa šta? Da. Moramo, šta? Tako to, to je tako sad, svaki dan tako pomogu, za 30, kada jutro su, juče je bilo dobro, juče znači nije cijeli dan, nije bilo, bilo malo, ujutro je malo nešto sitno bilo, ali cijeli dan bilo rekao, ajde gotovo. Kad jutro do ljubljeni, bio sam baš u kupatilu, i jo, kad je počelo ljubjet, bilo je baš strašno. E sad, ajde, ne znaš nikad kad će to stati i tako. I kruh, i maže iz one konzerve, veli gospođa, nemojte se u kući zadržavati, nije to za biti unutra. A kuću, šta ću? Onda sam dobila sad taj kontejner, tako.